Je li istina da su Kristinu uhapsili i vratili? Deportovali. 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 Pa da, gospođica Bekvalac je mislila da je izgubila pasoš. I onda je prijavila pasoš kao izgubljen. I onda ga je nekoliko meseci kasnije našla u svom stanu. Znači, nije bio poništen. I onda, budući da je brzala dok se pakovala, ponela taj pasoš koji nije uništen, ali koji je nevažeći. U Beogradu su je pustili da prođe. Verovatno zaslepljeni njenom lepotom i harizmom. Ali zato kada je došla... Policija i sa Ibice nije bila tako ljubazna. Ne, nije bila ljubazna i ona je sedela sa... I uhapšena je bila. Uhapšena i deportovana kao, da kažemo, kriminalac, što i jeste. Sa migrant, što i jeste kriminalac. Čim ideš sa pogrešnim dokumentom, ti si kriminalac. Tako je, tako je. Je ležala ovde u Srbiji onda? Pa nije ležala, ležala jedan dan i sutradan došla. Okej.